čovjeka koji je imao troje djece, dva sina i čerku, još jedno usvojeno dete i sad mislim da je najstariji sin bio dobar sportmen i bio je ženjen, ima djecu, ali oženio jednu ženu koja baš i nije nešto bila, šta ja znam. Mnogo je šarala. I sad mi pijemo kafu, starac i ja, i on meni ovako kaže: ja moram da rešim sa sinom, neće da sluša, Snaja brani da dolazi do mene da me pomaže, a naravno redi da se dođe da se pomogne. Mnogo je nekvalitetna u svakom pogledu i mnogo ima lošu biografiju. Ja šutim. Pekastio je starac nogu, pije kafu, pali cigaretu i nastaje sa pričom. Evo ovako ću, kaže, da sam na mjestu od sina, rekao bi ženi: Dževrija, skuvaj kafu, imamo važan razgovor. Ona bi me pitala: kakav razgovor, Dragane? Skuvaj kafu, čućeš, ne pričaj. Ništa. Skuvala je kafu, seli smo i naravno razgovor se vodi uz kafu. Slože sestra Dževrija: mi smo eto živjeli što smo živjeli, stekli ništa nismo, ti žena nisi za mene, moju porodicu, moje roditelje ne poštuješ, zaostala si u napretku, svoju si šansu prokockala i tvoje je vreme isteklo i lepo uzmi, sestra moja, svoje stvari spakuj, idi svojim putem i to samo uzmi svoje uže stvari. I sad ja ga pitam namjerno: pa šta su to uže stvari? Pa garderoba. Pa zašto, Dragane? Šta ti je? Ništa, zašto, Dragane? Ne pitaj, rešeno je, završeno je, šansu si imala, prokockala si, šanse više nemaš. Znači, šanse više nemaš.